idem da se tuširam. O, ne pričam sa tobom, pričam sa selfijem. Evo, mislim... sve stavi svoje stvari. Nego, šta su ste... Htio da vam kažem, Čekam, nisu me spalili na Kubi, što je bila moja želja i sad. Čekam kad ću mrtav da padnem, reku, noću, u Kadi, u ne znam. Idem da se istuširam, pojedem tu supu, kupim 6 piva i čekam kad ću da padnem. To mi je jedan put Radojka rekla, kaže, ko će da me pokupi, imigranti.